koja ljubi se navike ti poznajem, znam da ti nedostajem. Ovo je omiljena pesma Milutina Mrkonjića, velikog srpskog stručnjaka za puteve. Možda je baš pesma Ane Bekute bila inspiracija direktorki Kruševac puta da svoje radnike kažnjava ukoliko je ne pozdrave prilikom susreta u krugu preduzeća. Ja mislim da imam tu kulturu i da mi niko nije do sad rekao da sam nekulturan, jer ta kultura se nosi još iz osnovne škole, ali ja sam popio 10%. Da nije tužno, bilo bi smešno, kaže sindikalac Kruševac puta koji je stao u zaštitu radnika koji su kažnjeni što direktorki nisu rekli dobro jutro. Jedan od radnika koji je dobio kaznu od 10%, pošto je direktorka znala da je on pokrenuo postupak naplate svojih potraživanja preko predloga za izvršenje, zvala ga je telefonom i rekla mu je da joj se nikada više u životu ne javi. Vidite sad, pošto je on poslušao to što je ona njemu rekla, ona ga sad kažnjava sa 10%. Pokušali smo da čujemo i drugu stranu, ali direktorka Kruševac puta Zorica Stanković danas se nije javljala na telefon. Više sreće i moj kolega Slaviša Milenković, ali od vaspitane direktorke dobio sledeći odgovor. Ja sam jutros pokušao da gospođu Zoricu Stanković dobijem kako bih čuo njenu izjavu u vezi primetbi koje imaju na njen rad radnici Kruševac puta, međutim, kada sam se predstavio, ona je rekla da je to pogrešan broj i prekinula vezu. Na srpskoj muzičkoj sceni ima na desetine i narodnjaka i zabavnjaka koji pevaju o jutru ili dobrom danu. Bajaga, Riblja čorba, Dragana Mirković. Dara Buvamara do duše u pesmi kaže dobro jutro nikome, a po svoj prilici napomoluje novi čarapanski hit. Dobro jutro lepa moja ili kako već, ne znam.